Gospođo Nikolić, ovo već postaje tradicija. Koja je ovo izložba po redu ako krenemo od onoga, od one prve? I da kažemo nešto, evo, svaka je godina po sebi posebna, svaka izložba po sebi posebna. Ajmo neke specifičnosti ovogodišnje izložbe. Izložba traje, ona koja je u našoj organizaciji, Draganinoj i mojoj, odnosno organizacije Visoke škole strukovne filozofije obrazovanja vaspitača u Pirotu, je druga po redu. Inače je postojala izložba koja se zvala Stvaralaštvo i igra, koja je imala tradiciju mnogo, mnogo bolju i veću nego koju mi imamo, ali to ne znači da mi nećemo ostvariti isto takvu. Ova izložba je drugčija od pređašnje u smislu raznovrsnosti, u smislu toga što smo ubacili studentske radove, radove specijalizanata, radovi su sortirani po temama. Čini mi se da je u skladu sa nekim tokovima moderne, odnosno savremene umetnosti, se izašlo malo više u prostor, izložba je interaktivna, deca dolaze ovde, zadržavaju se, dotiču stvari, igraju se, slobodno su u prostoru, što je dovoljan dokaz da smo do nekle postigli to što je u stvari cilj umetnosti. Kada pogledate ovako jednu zaista raznovrsnu i bogatu izložbu, i ona pređašnja je bila zaista takva, da li biste nešto menjali u radu i da li smatrate da nedostaje prostora da se pokaže sve ono što naša deca mogu kada im se stvore uslovi za njihovo slobodno, kreativno izražavanje? Da li ima dovoljno prostora da se sve to pokaže i šta su negde vaši ciljevi za ubuduće? Da bismo što više negde prikazali dečje stvaralaštvo. Da, u svetu se inače jako puno pažnje posvećuje kreativnom razvoju uopšte, ne samo razvoju likovne umetnosti, nego vaspitanju kroz umetnost, uvođenje dece u poetski jezik kao osnov komuniciranja. Kreativnost je na ceni u stvari, u celom svetu. Dok se kod nas možda odaje neka slika zbog našeg materijalnog stanja, da ne vodimo dovoljno računa o umetnosti i stalno tražimo izgovor u nedostatku materijalnih sredstava, što apsolutno ne sme da bude i ne mora da bude prepreka. Tako da ne postoji izgovor za neomogućavanje uslova deci da ispolje svoj kreativni potencijal, a sva ga imaju. Sigurno sam da znate da su sva deca kreativna i da samo treba dati ruke materijal. Genijalci.